Skoro cigar. Dávne cigar. Ovo je taj tvoj, a? A što mu ne da i tati? Ajmo, ti jeba mater, da jeba. Kroacijom i putom ćemo da dobijemo ono što je gorelo to, što se dešava s tim. Ono što je ono? Što je bilo za Gorano što pričamo? A za Gorano? Kroacijom. A, ja sam mislio da pričaš za onaj što smo išli na seminar. To je. Na... Ko znamo li čujem da dobiju te pare, zato da nam nisu rekli. Ko je, teša je ovaj, ne bi rekao, teša. Ja ti pitam sad, za put da ćemo dobiti. Da, sad treba vidimo kako ćemo, Gorana je dogovoren. Gorana nas ide pet, pitao neko savjez za nas. Četiri, da ćemo se plaviti, da ćemo se plaviti. Ono što je s nama, ako nas ima, da ide cijel ili da ne ide? Ide. Onda on je pet, šta je? Je on radi? Pa nemam pojma. Pa radi. Ne, u stvari imaš sve... Deda i Grobo. Kako je Ović? Trojica. A nas ima četvrta. Navijanje, kine skače, nisla luna, sve, ništa. Ova je... Ovo je sve sveće, nismo sad u ovoj prvoj grupi za klub.